U susret najradosnijem prazniku u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki organizovan je uskršnji vašar koji je bio prodajnog karaktera. Već godinama unazad deca se najviše raduju ovakvim aktivnostima jer one uključuju njihovu maštu, sposobnost i slobodu da kreiraju stvari posvećene Uskrsu koje će sami prodavati uz pomoć roditelja, nastavnika i učitelja. Ima dosta toga i posebno bih izdvojila ove korpice što možete da vidite i puno raznih jaja. Pravili smo jaja, ukrašavali ih, onda spremali smo još svakakve korpice, pravili smo kao čiviluke, da kažem, za ključeve. Najviše volim da sam s porodicom i da slavim taj praznik. Koji ti je običaj posebno onako drag? Da formam jaje na Uskrs i da se tucim sa porodicom. Šta si ti za danas spremila? Jednog pravog zeca, jaja i svašta nešto. A šta najviše voliš oko Uskrsa? Pa to što se zabavljamo i farbamo jaje i tako to. Kako ti se sviđa ovde na vašem bašaru? Prelepo mi je. Kako ti se sviđa ovde na ovom vašaru? Jako lepo, znači prelepo je. Šta ti se najviše sviđa? Pa najviše mi se sviđa ova ovde atmosfera. Kako ti privlačiš kupce? Viče jedan slogan što smo izmislili, lepa roba mora da se proba, cena mala nije šala. Za šta si ti ovde zadnji? Pa za tombolu ovo. Kako to funkcioniš? To je kao jedna kutija sreće i nesreće. To izvučete jedan papirić i onda mešate i onda izvučete taj papirić i šta dobijete. Na tezgama je bilo izloženo sve što može da se zamisli i što 10 prstiju može da stvori, a pojedini su se dosetili da dovedu i malog crnog zeku koji je jedan od simbola Uskrsa. Koliko se raduju najmlađi, toliko je zaposlenima u školi zadovoljstvo da budu deo dečije sreće. Kao i svake godine organizuje se od prvog do osmog razreda, uglavnom učešće su ove godine uzeli svi od prvog do sedmog, ostaci su malo jednostavno hteli malo da se odmore kao završna jednostavno generacija ove godine. Puno dece, puno roditelja, maksimalno su se angažovali, pravili, doneli od kuće, ima i ukrasa i da se pojede i slatkog i slanog, limonada za osveženje, od svega ponešto. Ovogodišnji vašar bio je jedan od najposećenijih. Novac od prodaje biće usmeren u dogovoru sa roditeljima na potrepštine za školu ili na donaciju za ekskurzije i mature.